sve po znakom pitanja. Evo, mi smo tu došli na Nišavi, kao što je direktor Nenad rekao. Nama je onemogućen rad na gradskog kupališta zbog nedostatka vode, dinamika punjenja bazena je od četvrtka do nedelje, kao što je direktor rekao. Tako da ne znam kako će biti za celu sezonu, nadam se da ćemo naći neku alternativu, ali to jednostavno tako je vrlo diskutabilno da li ćemo kvalitetno raditi i zadovoljiti sve uslove naših kupača, naših građana. Plaćanje radnika postoje neki, svako mora da zaradi svoju platu. Iz tog razloga mi moramo da radimo ove stvari koje radimo. Kao što je direktor rekao, mi smo našli tu alternativu, došli smo na Nišavi. Šta da radimo? Na svaki način pokušavamo da izađemo u susret našim građanima. To je to.